ovi na Pinku. Pa, šta mislim ovi na Pinku? Pa na Pinku to je ovo Drajzerova ustanova. Tu dolaze ovi lečeni, ovi alkoholičari, onda lečeni ovi narkomani. To su oni što imaju duži staž. To su oni ih puste da pričaju ovo. To ne, pustiti to slušati, ali ne slušati to ovo. Ne pričaju oni šta hoće. Ovako, ako ih izoluješ, onda još gore, oni će se kriju pa će da pričaju. Bolje ih pustiti pa nek pričaju ovo, a ne slušati ih ovo. To su ovi sa dugim stažom. Narkomani sa dugim stažom. Niko ne zna šta će s njima, koji će mu taj džav. Pink televizija, to je poznat ustanova Drajzerova. To su ovi sa dugim stažom narkomani.